bio svirao kurcu, jebi ga, ti trebao biš na kecan. A to što ti nisi bio tu gde treba, to je druga stvar. Znaš zašto? Zato što me Đurđeva pozvala, jer nas ovde sad ima više, brate. Sad ima da imamo manje sudi, ima nas taman. A? Ajde ću te piši, ajde. Dobili nju, samo zato što smo dobili nju. Da, a dole njima fali na... Ne znam koji smo imali. Pa ništa, ako im fali, onda piči ti tamo jebi. Pa znam, zato i sad bez dobina. Rekli mi da proveriš mi da je dobro. Ništa, piči tamo onda. Ne, ako njima fali, piči, razumeš mi. Ono, zato što mi se snađemo jebi ga ovaj. Šestica sam bio, oni su pokriveni, ali trojka fali, oni nemaju pauzu u rotaciji. Nismo imali dok ona nije došla. Sad kad je ona došla, sad imamo. Da, ona će biti sada. Če budeš 7 kada si? Idi dok sam mlad. Ajde, raus. Kirzen. Odratim se. Mogu šukurat. Pusti majster Novi Sad. Šit. Imaš ti to horn dugme, nemaš? Imaš dugme horn.